jedna sposobnost, ali ja još nisam odlučio, negde sam pisao da imam, da radim sa 7 emocionalnih kompetencija, negde piše da imam u ovom metodu 8 emocionalnih kompetencija. U stvari ih ima 8, samo što su ove dve kao dve strane iste medalje, zato i sam ih i nekako stavljao u isti paket, jer jedna se zove neutralizacija, druga se zove mentalizacija. I baš zvuči srpski onako, ali sad ću ja da vam prevedem. Šta mu dođe ta neutralizacija? Svi se mi rađamo kao instinktivna bića. I kad vam nešto prija, mi pokazujemo pozitivne neke emocije, kakve god, jer kad nam nešto ne prija, mi pokazujemo negativne emocije. Razne. Znači, posle se to diferencira, jel, prvo ide prijatnost, neprijatnost, jel, a posle u okviru to prijatno ima različitih emocija prijatnosti i različitih neprijatnosti. I nešto što nam ne prija, možemo da pokazujemo strah, možemo da pokazujemo bes, možemo da pokazujemo odvratnost, šta god, ali je sve to u grupi neću. A ovo sve je u grupi hoću. E sad, to izaziva instinktivne reakcije, jel, koje je, čika Freud govori o tome da postoje neka dva nagona kod nas, jel, ono, libido, ili eros i tanatos, ono što, sa čim ćemo se spojimo, jel, a ono što ćemo da gurnemo od sebe ili da uništimo. S tim što to što mi hoćemo da se spojimo i gurnemo od sebe, možemo da budemo i mi sami, ne samo spoljašnja sredina. Jel, ako se sami sebi nešto ne prijemo, ne sviđamo, jel, možemo da imamo potrebu i da to isto uništimo u sebi. I pošto se čovek rađa kao biće instinkta, a živi u nekoj socijalnoj sredini, jel, onda socijalna sredina mu ne da da baš on to radi onako kao što bi životinka radila. Kad je baš mnogo mali, puste nas, kad smo mali, a čim malo porastemo do noše, jel, onda nam više ne daju da bude kako mi hoćemo, nego ima da bude kako mi nećemo. To jest kako oni hoće. Tako. I to se zove vaspitanje. Koje dete voli da ga vaspitavate sve, ako mora da ga uve, ajde si ne nanošu ili da malo zapretiš ili da ne, on hoće njemu da bude udobno, jel? Šta ga briga, jel, razumemo, svi se mi rađamo sebični i to je dobro i prirodno. Slatke, male, sebične bebe. Ima li išta sebičniji od bebe? Pa stvarno, jel briga neko bebu da li se vama spava? Apsolutno je baš, ono, ne interesuje. Jel briga da, kada joj kažete, pa sad čekaj samo mama da nešto tamo, ma kad hoće, ona hoće. Uopšte nema olakšavajućih okolnosti za jednu sirotu majku ili ti roditelje, tako. E sad nama priroda dala da je to nama slatko. Pa onda možemo da se bavimo. I ne samo što je slatko, mi kao obično čovjek kaže, pa beba. A šta s beba, otkud ona zna, nema pojma, ona može da bude i sebična i nerealna i... Jedino što beba ne zna da laže. Još nije naučila, ali da je sebična, sebična je. I onda mi celog života u stvari polako učimo da se odričemo tog našeg blazenog egocentrizma, narcizma i toga da je ceo svet postoji zbog nas. Jer šta znači, što se beba tako buni za kvalitet usluge? Pa čim malo nije nešto kvalitet usluge, odmah počne da kmeči krešti. Zašto? Jel, kao da je došao vestočanstvo njeno na svet, jel, i zahteva apsolutan kvalitet usluge. E, posle se malo spuštaju kriterijume, jel, i kako odrastamo, sve manje smo neke veličine, jel, kako kod duše, neko neće da se odrekne toga, jel, i shvatamo da se svet ne okreće oko nas, jel, i pristajemo, da li zato što moramo ili zato što shvatamo da nije u redu, da budemo takvi, jel, egocentrični, detinjasti i sebični.
I onda ta sebična beba i ta životinka u nama, jel, u stvari šta, jel, polako dolazi u sukob sa spoljašnjom sredinom, tako. I onda se javljaju razni konflikti, jel. Ne može naš seksualni nagon kako on hoće, ne može naš agresivni nagon kako on hoće, jel. I moramo tu nešto da rešavamo problem između nas i spoljašnjeg sveta. Da. A da bi rešili taj neki konflikt, jel, nisu nam dovoljni instinkti. Jer kad bi čovjek nastavio da radi po instinktima, ne bi dugo poživeo. Ili bi ga u zatvor strpali ili u ludnicu, ili tako? I onda moramo da se prilagođavamo. Jel? I šta se onda dešava? Jel? Koristimo taj naš ego, jer sve ovo o čemu javate, sve ove kompetencije emocijalne, to su u stvari sotvečići ili instrumenti našeg ega kako, kojima je naučio da se nosi sa zadovoljstvima, nezadovoljstvima, svim emocijama koje izaziva u nama svet, spoljašnji i unutrašnji. E onda taj ego morao da nauči da te naše instinkte smiri, pa da onda njihovu energiju iskoristi za rešavanje problema. Evo, kad se vama nešto desi iznenadno, pa se iznervirate ili uplašite, jel? Vidite da ima neki problem, da li takvi razluđeni možete da rešite problem? Tad samo srljate, jel tako? Malo mudriji čovek kaže, nemoj, neću sad ništa, sad prvo malo da spustim loptu, da se smirim, jel, da se saberem, kaže, jel, pa ću onda da rešavam problem. E to, da se smirim, da se saberem, jel, da tu energiju svoju umirim i učinim je korisnom za, ovaj, za proces rešavanja problema, taj softver zovemo neutralizacija. Jer ona naše instinktualne, seksualne i agresivne energije pretvara u energije koje su našem mozgu, jel, korisne. Kao struja. Ja se sećam kad sam bio mali, mi smo uz televizor imali jedno ovako sivo parče rusko metala koje je stalno zujalo i koje se zvalo stabilizator. Seća neko stabilizator? Šta je radio taj stabilizator? To je ona priča, znate, i dan danas neko kad hoće kaže za nekoga da je lud, on kaže, ma lud je ko struja. Ali, da li je struja baš, kako, koja struja? Nije svaka struja luda. Ova struja ovdje je vrlo disciplinovana. Ona je tačno jaka 220 volti, jel tako? I tačno izbacuje one metkiće, jel, svoje električne 60 puta u sekundi, mi to zovemo radi na 60 Hz, jel tako? I čim bi se ona malo uzjogunila i krenula da radi na 69 ili 52, nema nama slike. Nije korisna. Samo ova disciplinovana struja, jel, može da bude korisna. Isto tako i za mozak. Ova razluđena struja nas samo razludi, jel. A kad uspemo da je uz pomoć tog stabilizatora sredimo, jel, onda je to energija neutralna, koju možemo da iskoristimo onda da vidimo šta ćemo mi sad, kako da rešimo problem neki u našem životu. I sad kad to uradimo, kad smirimo energiju, to isto je moja baba govorila i kaže, čekaj bre sinko, polako, smiri se, jutro je pametniji od večeri. Sad si glup, jesi pod naletom emocija nekih, aj ti malo to, jel? Pa ćemo sutra da pričamo, pa ćemo da smislimo. E, ono što ćemo da smislimo, taj sledeći proces koji ide uz ovaj, znači kad ja smirim svoju energiju i onda ovaj, posle počnem da razmišljam, da vidim šta mi je, zašto je moj um došao u takvo stanje, što sam tako ljud, što sam tako uplašen, što sam tako tužan, što... I onda ja počinjem kroz to što zovemo mentalizacija, ja mogu sebi da objasnim sebe. I onda znam šta mi je. Pa kad naučim da sebi objasnim sebe, jel da znam šta mi je i zašto mi je to što mi je, onda ja to mogu da uradim i sa nekim drugim, jel onda mogu da razumijem i drugu osobu. To je
zovu neki psihoanalitički kada mogu da stvorim u stvari teoriju uma. To je zašto je neki moj um ili neki tuđi um u određenom trenutku u takvom stanju kakvom jeste. I sad, šta se dešava kad neko nema neutralizaciju, kad ne ume da se smiri? Pa to je ko konj bez jahača. Ima energije tu, on nešto hoće, jel, se ponaša kao muva bez glave, nešto ga uvatilo, nešto ga snašlo, ne zna šta mu je. Verovatno se i to vama nekad desilo. Ja stvarno ne znam šta mi je, ne razumem sebe, jel, ovo je jače od mene. Ko je ovo? E sad, naravno da ne možemo na zreo način ni da volimo, ni da radimo kad smo samo tako impulsivne osobe, konji bez jahača, kad emocije nas rade, jel, kad mi ne upravljamo njima i još nemamo ni pojma zašto se osjećamo tako kako se osjećamo. I sad u ovu riznicu, ovo zovem regulator psihe, ovu neutralizaciju, to je kao onaj stabilizator, jel, i artikulator psihe, ovu mentalizaciju, jer ona treba da artikuliše koji mi je đavo, šta mi je. Moram da se shvatim, jel? Jer ako se ne shvatim, onda sam ja jedna velika, neshvaćena muka.